Gospodin Vasić je sa svojom ekipom, ja bih rekao specijalno samo za gradski oficijel i za pirotske vesti obišao otvoreni bazen. Ja ću vas zamoliti da mi kažete u kojoj fazi sve to tamo i da li možemo da očekujemo kraj, s obzirom da je Bane Kostić vaš čovek, on je nadzor tamo. Šta kaže nadzor? Pa dobro, puno je informacija o tom gradilištu, s obzirom da je to najbitnija investicija i ove i prethodne godine. Rok za izvođenje, završetak izvođenja je 1. avgust. Veoma je napet rok, s obzirom da je tamo zaista puno posla. Malo sada kiša remeti tamo radove, ali u principu se radovi odvijaju zadovoljavajućom dinamikom. Uskoro treba počne i popločavanje same ove bazenske školjke. Tako da što tiče nas, sa aspekta nadzora, kažem, nadzor je maltene non stop na gradilištu, svakog dana, u svakom trenutku, tako da radovi teku zaista dobro, da li će se uspeti da se stigne do 1. avgusta, vidjet ćemo, kažem opet, nategnut je rok, ali se sve čini od strane i izvođača i investitora da se taj rok ispoštuje.